Radili smo jaja. Ja najprije umutim belanca, onda dodajem žuvanca. Šta ćemo sad najprije uraditi? Ajde, dodat ćemo 50 grama brašna šlebnog i dodat ćemo jedan prašak za pecivo. Da nam se to ovako fino rasporedi. Dodajemo 50 grama grisa i dodajemo 150 grama kukuruznog brašna. Pratite mere, zaista su fantastične. Zatim, rekli smo, koristimo kuč proizvode. Znači, idemo sa jogurtom. 200 mililitara jogurta. Vidite kako je gust, fin. I u to ubacujemo izdrobljen sir. Zatim dodajemo oko 70 ml ulja. Malo je to veća količina, zato treba. Tu treba i 100 ml ulja, ali ja neću. Zatim soli. I na kraju kisela voda. Znači, isključivo kisela voda. Znači, ostatak sa kiselom vodom koliko nam bude trebalo. Polako ćemo to izmiješati. I ubacit ćemo malo kockice ovako sira nedrobljenog, znači koji nije izdrobljen. Koji kvalitet? Fantazija. Fantazija. E, znači, ovo ćemo sad kockice ovako malo izmiješati. Pleh ćemo obložiti. Još možemo mrvicu. Znate, ja uvijek kad kažem, onda kažem mrvicu. Mrvicu kisela vode. Da bi se bolje moglo sve to narasti lepše. Evo ga. 22 cm. I sipamo. Ovo ide 50 minuta. Na 200 stepeni. Može i na 210. Znači, slobodno na 210 stepeni. Da vi znate kako će to biti lepa proja. Vrh vrhova. Prava tortica. Sad ćemo to još malo protresti. Da nam to fino legne. Uš, to je dobar ovaj sir, čoveče. I odozgo možete staviti neku semenkicu koliko želite. Ja ovoga puta neću staviti ništa. Idemo u renu na 210 stepeni jedno 50 minuta.
Pa se vidimo. Vidjet ćete da sam u pravu. Najbolja. Obećala sam zaista jednu lepotu od projare. Znači, to je onaj pravi sastav koji zapišite i uvijek napravite. Vidjet ćete da je zaista fantastičan. Pecite 50, a možete i 60 minuta, zavisi kako vam je špored. Ako krene odozgo, vi malo pokrijte. Ali mora se dobro ispeći. Zaista je prelepa. Pogledajte. Divna, vrhunska, samo tako, da, vau, pogledajte vi ovu torticu. Stvarno je, ali stvarno je najbolja. Ništa vam ne treba. Par se sira. Koja lepota. Ovo je najbolja projera na svijetu. Sjajna. Mislim da je ovo najljepše koje sam do sad napravila. To je to za danas. Naučili smo još jedan ovaj precept. Čujemo se ujutru. Budete mi zdravi, neka vas Bog čuva. Samo neka svima da zdravlja, tebi se Bože molim. Samo da budemo zdravi, molim ti se. Jao što je dobro, vrhunsko. Hvala vam za današnje druženje, pišite jedan drugome, družite se. I to je to, ako hoćete prijavite se, nikoga ne primoravam, bilo bi lijepo da se prijavite i budete deo ove velike zajednice. Svaka. Ljubim vas, vaša Beljka. Duše bakine.